Da kažem Marko, Marko je tu da nam predstavi humanitarni turnir, tako? Turnir, da. Nego moramo da vidimo sa kolegom da bude idealno vreme sutra, pa da mi to obradimo kako treba. Znači, ako može malo kišica da... Nema kiše, da vam se nadaš. Šali se. Mi će samo učiti biti jedan veoma lep spektakl. Već sedmi put, znači, opština Voždovac i Sportski savez Voždovca organizuje turnir Trofej Voždovca. Imamo sutra u fudbalu, u velikom fudbalu, na krovu, na stadionu fudbalskog kluba Voždovac. Tako da, već imamo, znači, u 14 časova imamo susret za treće mesto, igraće Heroj, Polet, igraće protiv Minela, a posle toga imamo u 8 sati turnir, imamo jednu ozbiljnu utakmicu gde Zuce pokušao da iznenadi Torlak. Tako da, ali ono što je najinteresantnije... Čekaj, Heroj iz Jajinaca. Jeste iz Jajinaca, naravno. A to je, znam za taj klub, nisam sam... A čuli za Zuce? Pa tek Zuce, znači to je ozbiljan klub, znači... Pa dobro, ali Heroj je sa dužom veću tradiciju. Pa sad neki se slučaj složili, ali dobro, dobro je i Heroj, dobro je Torlak, dobro je Minel, a ono što je jako bitno, znači, šalu na stranu, znači, turnir će biti dobro će biti futbol, ali ono što je važno, znači, mi ćemo organizovati utakmicu poznatih protiv opštine Voždovac, to je Sportski savez Voždovac. A ovo ćete se namučiti! Tako je, znači, ali što je jako bitno, znači, pošto je ovo prvi put da bude i humanitarnog karaktera turnir, sad ću vam pokazati i majice koje smo spremili za taj turnir. Hajde. Znači, poznati će nositi, evo, znači, ovako, ove crvene majice. Dobro. Znate svi, znači, za koga se skupio. Boško ima samo neko vreme. Tako, ima, znači, još malo vremena da se skupi taj novac. Jako malo vremena. Ja bih zamolio i sad sve vaše gledalce da u ovom momentu, znači, pošalju, evo, na dobro vidljiv broj, što se kaže, poruku 10.32, ovo će nositi mi opštinari, a volonteri, Boško, je ostalo još malo vremena, ljudi, molim vas, 10.32 na 30.30. Tako je. Znači, stvar je o tome što će, primjer radi selektor poznatih će biti naš prosledni košarka Željko Rebač. Tako da, pogledajte da ljudi vide ne futbalere, nego rukometaše, pevače, sportiste, vojitelje, kako igraju futbol. Znači, i bit će... A ko će biti od tih stvarnih ličnosti poznatih? Pa, primjer radi, znači, bit će Milan Kalinić, bit će Ognjen Kajganić, Pave Jerinić, Stevan Pijale, znači, sad da ne zaboravim nekoga, Marina Tadić, tako da, bit će dosta... Šta će Marina tu igrati? Ne, ona će biti prisutna. Ne, ona će da igra. Pojenta je priča što mi ne pravimo da bude fudbal muško-ženski sport. Baš radimo i promociju što se kaže i ženskog fudbala, tako da možete slobodno da se pojavite sutra i da nastupite bez problema. Ne znam ja da igram fudbal, ja bih mogla samo da igram neke igračice. Inače, mi u Savezu imamo inače i čirilesnice, tako da možda da ubacimo ekipu. Dobro, znači gledat ćemo poznate kako igraju fudbal, usput još jednom da spomenemo 1-3-2. Jel tako, pažem da ne pogrešim, 10.32 na 30.30 za Boška Gugletu, znači ja bih zamolio, kažem opet još jedanput, telefone, svi u ruke da pošaljemo još po jednu poruku, a opet znači da sutra dođe na Voždovački stadion, znači da gledaju dobar fudbal, da gledaju poznate kako igraju fudbal, naročito rukometaše i ostalo. Onda nećemo gledati dobar fudbal, sigurno. Biće smešan ako ništa drugo. Dobro, bilo je među poznatima dobro fudbalera, da. Imali baš dobro. Samo što ti ne igraju sutra. Ne treba da se odmori i ostalo, inače bi se napravila ozbiljna ekipa i sve ostalo, ali napravit ćemo i to, tako da nije ništa sporno. Morate napraviti neki taj, neki turnir poznati, ali i žene samo da igraju futbol. Pa može, naravno. Da, na male golove. Pa koja pretekne. Dobro, sutra, na tako, koliko? Tako je, znači turnir počinje za treće mesto, počinje u 16 časova, poznati igraju od 18, a finale u 20 časova. Od 18 poznati, a tako? Tako je, pa tad očekujem se kada je najveći priliv. Poenta je priča što sam ko dođe na stadion Fudbalskog kluba Voždovac, znači ulaznica za ulazak na stadion je posta poruka za Boška. Znači to je to. Biće i kutija jedna gde će moći da doniraju, ali nama je poenta što više ljudi se gde pošalje poruku da mi odmah imamo, što se kaže, rešenje na to dete dobije svoj lek i na kraju da on bude pobednik i onda dođe za par godina, što se kaže, da počne se baviti sportom, nebitno da li je fudbal, košarka. Evo, koleginice iz redakcije se javljaju ko će one da budu u tim, da napravimo može. Team Happy. Može, Dream može. Team Happy u fudbalu. Može, pozvanje ste si naravno. Htjela sam samo da napomenem da svi koji dođu u tržni centar stadion mogu, je tako, samo da se popiju, da sprati iznad. Biće volonteri, postoji da se zna gde ko ulazi, se osjeća biti obezbiljno, sam nikada nije problem. Znači, publiku ulazi na jedan ulaz, poznati na drugi, znači sve ostalo, tako da jednostavno
sve, sve, ove, sve je rešeno. Da se sve ne mešam. Da se ne mešam, da se ne gube po državnom centru. Neće lutati i neće da zalutati. A da. Pošto je klovo pitanje u stepen 2 niža temperatura. Tema. Ipak je malo veća. Malo veća visina, da. Đorđe, rekao si...